Došli smo danas u Novi Bečej jer smo dobili nekoliko poziva od poljoprivrednih proizvođača da su se pojavili korovi na njivama u pšenici i ječmu. Pored korova, zbog vremenskih prilika, vegetacija brzo raste, pa su pšenica i ječam izgledaju mnogo stariji nego prošli i svih ovih unazad godina. Upravo se približavamo polju u Novom Bečeju, gde smo i uočili tu pojavu korova. Evo nas na jednoj njivi pod pšenicom. Ovo je jedna prosečna njiva u Vojvodini. Vlasništvo je Zemljoradničke zadruge iz Novog Bečeja. Samo vidite koliko je ovde korova samo po 1 kvadratnom metru. Jednostavno oni su kao ćebe su se već navukli između pšenice i stvarno predstavljaju jedan veliki problem. Tu imamo, evo kopriva, zajedno sa njom je odmah već i ljubičica, pored nje je mišjakinja, tu je galijum, samorika, grušica i tako da. Znači ima mnoštvo korova koje će vrlo brzo i već sad predstavljaju konkurenciju gajenom usevu. Za suzbijanje ovih, a i drugih korova, BASF preporučuje herbicid Biatlon. Biatlon je herbicid najnovije generacije, najšireg spektra delovanja. Suzbija korove koje drugi ne mogu, kompatibilan sa fungicidima i regulatorima rasta. Zbog vremenskih prilika i bolesti kreću ranije. Najpre pepelnica, bolesti tipa pegavosti i rđe. U ovom slučaju, uz herbicid Biatlon 4D, treba upotrebiti i fungicid Duet Ultra, proveren, standardni fungicid odličnih svojstava i dalje po najboljoj ceni. Kada su blage zime, kada ima mnogo kiše, pšenica izuzetno brzo napreduje, mnogo brže nego u proteklim godinama. I treba razmišljati o upotrebi regulatora rasta pšenice. Mi predlažemo da se uz herbicid Biatlon i fungicid Duet Ultra upotrebi i naš cikocel, regulator rasta. Cikocel je regulator rasta koji se može koristiti zajedno sa herbicidom Biatlon i sa fungicidom Duet Ultra i u toj kombinaciji daje izuzetne i dobre rezultate. Hvala vam na pažnji. Nadamo se da smo našim savjetima pomogli u vašoj borbi protiv bolesti i korova u pšenici. Pratite našu Agropatrolu kako biste bili u koraku sa novinama iz sveta poljoprivrede, a možete nas pratiti i preko naše web stranice i na društvenim mrežama. Vidimo se u sljedećoj Agropatroli. Prinos plus za Profit plus uz BASF rešenja za poljoprivredu.